Vidimo dakle na novo pitanje superpozicija ravnih i monokromatskih talasa. Talaski kvartet i grupna brzina. Ako imate nekakvu funkciju f koja zavisi od t i vektora položanja, onda po nekim općim pravilima iz matematike ta funkcija se može napisati u vidu kontinuumne superpozicije ravnih i monokromatskih talasa. To bi bio, dakle, njen Fourier razvoj. Dakle, ovdje bismo imali integral po svim frekvencijama. Znači, integral ima granice od minus do plus beskonačno. Zatim, integral po svim talasnim vektorima. Zato ovdje stoji jedna treća. Skraćeno, znači da ne piše tri puta od minus do plus beskonačno dx, dx, dc, to je skraćeno, znači od celog r na treći. Zatim ide f od omega i k i ovdje ide e na i omega t minus k skala na e. Pogledajte, kada uzmete ovu podintegralnu funkciju samo za neku konkretnu vrednost za omega i za neku konkretnu vrednost ovog vektora k, onda ćete u suštini dobiti ravan monokromatski talas čija će amplituda biti data ovim ovdje izrazom. E sada, to bi bilo dakle kompleksna amplituda takvog jednog ravnog monokromatskog talasa koja odgovara dakle frekvenciji omega i talasnom vektoru k. A ovo prethodno, znači ovaj integral, ukazuje da je reč o kontinualnom zbiru, kontinualnoj superpoziciji takvih ravnih i monokromatskih talasa. Ovo je u suštini Fourier razvoj funkcije koja zavisi od argumenta t i e. Veličine f od omega i k, to su te kompleksne amplitude, oni bi mogli da se dobiju kao integral od dt od minus do plus beskonačno, integral od d na treći r po celom prostoru, r na treći, i ovdje bismo imali ovako f na t i r, f od t i r, e na minus i omega t minus k skalarino r. Pritom, ovdje bi trebalo da stoji faktor 1 kroz 2 pi na četvrti. Dakle, ove veličine, f od omega i k, to bi bile, znači, Fourierove amplitude, a sam ovaj izraz bi predstavljao ono što zovemo Fourierovom transformacijom. Znači, kako da se od jedne funkcije koja zavisi od t i od r, pređe na jednu drugu funkciju koja će se zavisiti od omega i od k. Iz ovakvog jednog izraza vidi se da Fourier transform od funkcije f, da taj Fourier transform, čak i kada je funkcija f realna, da će on u opštem slučaju biti nekakva kompleksna
veličina, sa time što ovakvim izrazom mi bi onda mogli da obuhvatimo ili da definišemo Fourierov razvoj za bilo kakvu, funkciju, ne samo za realne funkcije, uz napomenu da kada je reč o Fourierovom razvoju za realne funkcije, tu postoje nekakvi dodatni, dodatne osobine za ovo f od omega i k. Naime, ako biste vi, recimo, našli kompleksno konjugovanu vrednost ovog izraza, kompleksna konjugacija bi prošla sve ovo ovde, ne bi ni na ovo ovde uticala, ali bi kada bi došla oko ovog člana, promenila znak ovde iz minusa u plus, što bi bilo isto kao da ste radili sa vrednošću od minus omega i minus k. Drugim rečima, pošto je to realno, mi imamo u stvari da je f od omega i k, pa kompleksno konjugovano, u stvari jednako f od omega minus omega, izvinjavam se, minus omega i minus k. I sada, može se naravno ući u analizu toga šta ta funkcija ima ovakve, onakve osobine, to će se sve reflektovati na osobine funkcije f od omega k, znači na osobine Fourierovog razvoja. Da li ste vi na matematici radili Fourier transform kao jednu operaciju? Niste. Dobro. Ali ste radili nešto što se zove Fourierov razvoj. E, ovaj Fourierov transform predstavlja nekakvu kontinuarnu varijantu Fourierovog razvoja. Vi znate da Fourier, da biste dobili Fourierov razvoj, vi razvijate tu funkciju u nekakvom, na nekakvom konačnom skupu, na nekakvom konačnom, recimo, intervalu vremena, u konačnom delu prostora, da? I da onda možete funkciju predstaviti u vidu reda, pri čemu taj su članovi tog reda, u stvari opet monohromatski članovi. A kada imamo reč o talosima, ranije monohromatski talosi, to bi bio Fourierov red, i onda bi taj Fourierov red u slučaju da posmatrate sve veće i veće intervale, u stvari prešao u Fourier transform, a sumiranje bi se pretvorilo u integraciju. Ono što želim da napomenem, da naravno postoje više načina da se definiše Fourier transform. Neki autori ga definišu tako što ovde stave znak minus. Ako je ovde znak minus, onda je ovde znak plus. Dalje, postoji razlika u izboru ovog normalizacionog faktora. Naime, vi možete da kažete da ako imamo ovde stavimo neki normalizacioni faktor n, recimo n1, ovde neki normalizacioni faktor n2, da onda n1 puta n2 mora da bude 1 kroz 2 pi na četvrti. I sada, koji ćete normalizacioni faktor staviti, to zavisi od autora do autora. Neki stavljaju, kao što sam ja ovdje uradio, da je n1 jednako 1, onda je n2 jednako 1 kroz 2 pi na četvrti. Neki stavljaju da su oba ta faktora 1, pa je to koren iz 2 pi na četvrti, odnosno to mu ispadne 4 pi na kvadrat, tako 1 kroz 4 pi na kvadrat. Neki stavljaju da ovo n1 je jednako 1 kroz 2 pi na četvrti, onda je n2 jednako 1. To su tipične varijante. Ali te razlike su u osnovi ne za celu priču. Mi idemo
Da, ovako imamo reprezentaciju koja je na neki način najjednostavnija za fizičko objašnjenje, a šta ovo znači? U stvari da je, ako svaku od ovih članova tretiramo kao jedan kompleksni, ravni monohromatski talas, da je posmatrana funkcija superpozicija ravni i monohromatski talas. E sad, ovo vredi za bilo kakvu funkciju, ne baš za bilo kakvu, ima tu uslova kakve funkcije se mogu razviti u Fourier integral itd. itd. Ali nećemo se o tome, nećemo se na tome zadržavati, pogotovo zato što postoje teoreme koje kažu da ako ne možete funkciju da razvijete u običnoj Fourier integralu, onda možete da je razvijete u Fourier integralu da će figurisati uopštene funkcije tipa, recimo, delta funkcije, tako da. Tako da je u tom nekom uopštenom smislu razvoj u Fourier integral uvek moguće. Jedino što Fourierove amplitude mogu biti ne standardne funkcije, nego mogu biti i možda neke preuopštene funkcije, ali je takav razvoj uvek moguće. Mi ćemo se praviti kao da je sve najregularnije, drugim rečima da govorimo o standardnim matematičkim funkcijama, pri čemu su i njihovi Fourierovi i njihovi Fourierovi transformi takođe nekakve standardne funkcije. Dovoljno je zadržati se u tom okviru da bi se ukazalo na suštinu priče. Nije potrebno ići i proširivati to matematički koji znate. Znači, ono što treba na ispitu da se kaže šta su. Svaka funkcija može da se napiše u ovom obliku i tada je ona predstavlja kontinualnu superpoziciju, odnosno zbir ravnih i monohromatskih talasa. A ovo sve ovo ostalo što sam pričao, to su koje kakve matematičke zavrzlame koje nama u ovom trenutku nisu u prvom planu. Čisto sam ih napomenuo da osjetite da tu ima još dosta razne stvari. E sad, ovo je razvoj opšteg tipa. Funkcije f od t i r, ništa mi posebno nismo rekli. Bukvalno ništa nismo rekli. A ako ta funkcija zadovoljava još neku dodatnu jednačinu, recimo, ako je u pitanju nekakva linearna, recimo linearna diferencijalna jednačina, kao što je slučaj sa talasnom jednačinom, onda to dovodi do nekih posebnih odnosa. Pogledajte, ovde omega i k nemaju nikakvu vezu među sobom. Nikakvu. E, a ako je funkcija zadovoljava, recimo, talasnu jednačinu, onda će se pojaviti nekakva veza između omega i k. Recimo, zamislite da imate nekakav linearni diferencijalni operator D. To je znači nekakva linearna kombinacija raznoraznih izvoda. Ne moraju biti prvog reda, mogu biti drugog, trećeg, otko znam, nekakva linearna kombinacija izvoda. Primer toga je, recimo, kada je D jednako D'Alemberijana. Kod D'Alemberijana, šta je D'Alemberijan? To je kombinacija, znači Laplacijan, minus 1 sa c na kvadrat delta 2 po delta t na kvadrat. Tako. A ovaj Laplacijan, to je skraćen zapis, recimo, za delta 2 po delta x na kvadrat plus delta 2 po delta y na kvadrat plus delta 2 po delta c. I kao što vidite, reč je, da tako, o linearnom diferencijalnom operatoru. Zašto diferencijalnom? Pa vidite, ovde se javljaju izvodi, ali ti izvodi figurišu linearno. Nemate proizvod nekakvih izvoda, nego linearnu kombinaciju izvoda. U ovom slučaju, to je jedna linearna kombinacija izvoda drugog reda.
E sad, šta se dobija ako naša funkcija zadovoljava jednačinu da je df jednako 0? Šta se onda dobija? U suštini imamo, znači, taj diferencijalni operator deluje na ovu kombinaciju omega d na treći k, da mi ispisujemo ove višakove argumente, n na i, omega d minus k, skala 0. E sada pogledajte, pošto je to operator po t i r, koji je u ovom izrazu za u ovom integralu, figurišu u stvari kao nekakvi parametri, taj operator će da prođe oba znaka integrala i on će da deluje na šta? Na podintegralnu funkciju, tako. Znači, ovo će biti integral d omega, integral d na treći k, pa sada taj operator deluje na ovu podintegralnu funkciju f od omega k, e na i, omega d minus k, skala 0. Ali šta je ovo? Ovo je za taj operator, pošto on traži izvode po t, odnosno po koordinatama, ovo je za njega prosto jedna konstanta. Znači, imamo da je to f od omega k, pa sada d što deluje na e od i omega k minus k skala 0. Tako. I sada, on kada deluje na e, šta ćete dobiti dejstvom na e? Dobit ćete to isto e puta nekakav iznos koji zavisi od omega i od k. Znači, dobit ćete ovako, znači nešto e na i omega t minus k skala na e i nekakav izraz d koji zavisi od omega i od k. Ovo dalje prepisujem, f od omega k, integral d na treći k, integral d omega, i to treba da bude jednako nula. I kada je to u principu jednako nuli, pa u stvari ovaj dobro članak treba da bude jednak. Taj članak treba da bude jednak nuli. Kada je taj član jednak nuli, onda bez obzira kakve bili ove Fourierove amplitude, dobit ćemo da takva jedna funkcija zadovoljava talasnu jednačinu, bez obzira na to kakve su ove Fourierove amplitude. To je smisao, znači da ovo d od omega k bude jednako nuli. E sad, ajde da vidimo čemu je jednako d od omega k u slučaju d'Alemberijana. Znači, kada potražite izvod d po dt od e na i omega t minus k skala na e, šta je to u stvari? I omega. I omega. Znači, to je u stvari i omega, e na i, tako da. Drugim rečima, t po dt, u stvari nije ništa drugo nego i omega. Tako. A t2 po dt na kvadrat, u ovom slučaju će se svesti na što? Na minus omega na kvadrat. Minus omega na kvadrat. E sad, šta bi bilo t po delta x u istom smislu? Znači, i puta kx samo. Zašto? Jer ovaj ovde skalarni proizvod, to je u stvari jednako kxx plus kyy plus kzz. I sada vi kada tražite izvod po x-u, izaći će kx i izaći će još minus. Znači, to je minus i kx.
drugi izvod po x-u će onda biti jednak u stvari čemu? Minus k x na kvadrat. Tako. Pa, onda je Laplacian, koji je suma ovakvih članova po x-u, y-u i z-u, jednako u stvari kx na kvadrat plus ky na kvadrat plus kz na kvadrat i to je prosto k na kvadrat. Drugim rečima, mi vidimo da u slučaju kada je taj operator u stvari Dalamberijan, taj Dalamberijan u stvari odgovara tom uslovu. Znači, kao da množite sa k na kvadrat minus omega na kvadrat. Tako. Ali, izvinjam se, ovde treba se c omega na kvadrat kroz c na kvadrat. I koji je onda uslov, koja je veza između k i omega? Veza između k i omega je da je omega na kvadrat jednako c na kvadrat k na kvadrat. To je veza. Molim? Pa to je ono, znači, ono gde je c u stvari, da tako, znači da imamo ono tipičan, ono ravan talas u datoj sredini sa faznom brzinom c. To može biti brzina u svetlosti u vakuumu ili prosto brzina talasa, ili već može biti brzina takvih talasa, ovo u krajnjoj liniji uopšte sada nema veze sa elektromagnetnim talasima. Ono, gde god imamo takvu jednačinu, a dobro, to se odnosi na ovaj, recimo, elektromagnetne talase, ali je se odnosi na još nešto. Je se odnosi, recimo, na zvučne talase. Pa odnosi se i na zvučne talase, samo što će tu C imati smisla šta, brzine zvuka u datoj sredini i ništa posebno više. Znači, na talase u datim uslovima. Znači, koja je veza? Evo. Znači, to je veza. A samim time, omega više nije, znači, vezano za, nije ono više nezavisno, tako. Ne mogu omega i k da budu nezavisni. Jer kad imate k kao vektor, onda imate u stvari i omega. I onda ovaj razvoj više nema ovakav oblik, nego ima nešto drugačije oblik. Baš zbog te veze. E tako. Znači, mi bismo mogli da kažemo da je to sada integral od d na treći k, r na treći. Sad bismo ovde imali f od omega i k, ali kod omega? Omega za dato k. Znači, zato ćemo staviti omega sa indeksom k. To je znači, ono omega koje odgovara po ovoj ovde talasima, po ovoj ovde vezi. Ta veza je prosta, tako. Omega je jednako ck. Tako. To je ta veza, ništa drugo, tako. Tako da možete da kažete ovde umesto ovoga da pišete ili omega od k, ili da pišete prosto ck. Tako. Znači, i sada, ovo sve zajedno, pogledajte, to postaje u stvari samo funkcija od čega? Od k, je li tako? I onda mi ovo možemo da uprostimo i da pišemo prosto f od k. A ovde u ovom izrazu imamo e na i. Pa sad, šta ćemo imati? K. Pa sada ovde možemo, izvukao sam k, a ovde možemo šta da stavimo?
Možemo stavimo od omega, imat ćemo još jedno c, pa će imati ct minus n skalarno r. Zašto da sam k zapisao u obliku kog? K puta n. Znači k puta n, gdje je n jedinični vektor. Je tako? Tako da je ovo recimo jedan mogući zapis i to je kao, eto, način kako se bilo koji talas tako može prikazati kao kontinuirana superpozicija kakvih talasa ravnih i monohromatskih putujućih talasa. Tako. I u tome leži značaj onih posebnih rješenja koje smo mi našli. Znači, sjetite se da smo mi pokazali u stvari da takav jedan talas predstavlja rješenje. Ove naše Dalberove načine, talasne načine, i onda se ispostavilo da bilo koji talas u stvari može da se napiše u vidu kontinuirane superpozicije takvih talasa, zato je ovo rješenje veoma bitno za nas. Tako, to taj partikularan tip rješenja. Ne kažem ja da je to jedini tip talasa koji se može prikazati na takav način. Moguće uzeti nekakve druge tipove rješenja i onda napraviti ovakve tipove razvore ja po tim drugim tipovima rješenja. Ali, kažem, ajde možemo da se zadržimo samo na ovim najjednostavnim ravnim i monohromatskim, ravnim i monohromatskim talasima. I to ovako nekakva najosnovnija priča vezana za ovakvu jednu, za ovakvu jednu situaciju. Pa sad, ovo vredi onda kada je, šta, kada je sredina homogena. Znači, vakuum slična sredina, znači ono homogena, izotropna, stacionarna i tako dalje, tako dalje. E sada, mi možemo definisati nešto, to je jedan važan slučaj, specijalni slučaj superpozicije, nešto što se zove talasni paket. Talasni paket, to je znači, takav jedan talas kod koje su amplitude tog talasa ne nude samo u nekoj maloj okolini neke vrednosti za vektor k. Znači, neka je ta vrednost k nula, i onda samo za k iz neke male okoline tog vektora k0, recimo kao to je vektor k0, a k-ovi su tako iz nekakve, šta je znači, nekakve male okoline tog vektora k, znači samo iz takve jedne okoline imate da je da su amplitude nenulite. Ili pak opštije da su amplitude značajno ne nulte iz neke relativno male okoline, opet ovako nekakve male okoline, a da kada se udaljavate od te vrednosti k0, znači kada sve izražavate u funkciji od ove razlike između k i k0, onda da, kako ta razlika teže beskonačnosti, da te amplitude jako brzo, recimo, e, tako nešto se zove talasni paket. Takva jedna kombinacija. Vezano za talasni paket, mi sada možemo da uredimo nekakve tu posebne stvari.
Naime, ovaj, rekli smo, omega mora da bude funkcija od k. Sada ovo ćemo pričati, ta priča obuhvata ove najjednostavnije sredine, ali obuhvata i nekakve sredine u kojima nije zadovoljen ovakav jednostavan odnos između omega i k. Već sam rekao da taj odnos sledi iz tipa jednačine koji to sve treba da zadovoljava i taj odnos često može da bude znatno komplikovaniji od, recimo, ovog ovde tipa. Ali, znači, u opštem slučaju, omega je funkcija, nekakva funkcija od k. E sada, tu funkciju mi možemo u okolini tačke k, znači kada je k ovdje k0 plus neka delta k, mi tu funkciju možemo razviti u red i zadržati se u stvari samo na prvom netrivijalnom članu i onda u takvom jednom razvoju mi kažemo da je omega približno jednako omega od k0 plus, šta bismo ovde imali sada? Imali bismo u stvari delta omega po delta k u tački k0. I ovde skalamo sa delta k. Ne, omega, izvinjam se. Ne, omega nije vektor. Delta omega po delta k. Šta bi ovo bilo u stvari? Ovo. Znači, omega, ona je funkcija od kx, ky, kz. Tako. Pa je onda delta omega po delta k jednako delta omega po delta kx ax plus delta omega po delta ky ay plus delta omega po delta kz ez. Šta je ovo u suštini? Znači, ako k zamislite kao da je za 100 koordinata, da, a omega onda kao funkciju koordinata, to bi bio u stvari gradijent. Jel' tako? Jedino što ovde ono po čemu se diferencira, nisu više prave koordinate, nego su talasni vektori, komponente talasnog vektora. Znači, to bi bio nekakav gradijent omega po talasnom vektoru. Onda bi pravac najbrže promene bio ovako normalan na tu ekvipološ, površ konstantne vrednosti za omega. I to bi bio u stvari taj vektor koji bismo mogli da označimo sa nabla po k od omega. To je gradijent omega po k. Ili, ako hoćete, možete, to je ovaj vektor delta omega po delta k. Možete ga označiti na bilo koji način. E sada, ako se vi pomerite duž nekog vektora delta k, onda koliko ćete priraštaj imati? Pa imat ćete priraštaj koji odgovara, znači, ovde, znači, morate naći skalarni proizvod
između gradijenta i priraštaja. Znači, kao kada razvijete običnu funkciju u red i kada ne idete po gradijentu, a priraštaj kada ne idete po gradijentu, zavisi samo od pomeranja duž gradijenta, tako. A ono je dato, tako, to je dato ovaj preko skalarnog proizvoda. I zato se ovde javlja ovaj skalarni proizvod sa delta k. Ovo, naravno, možemo pojednostaviti i reći da je to omega nula, znači to je omega koja odgovara k nula, a ovu veličinu, delta omega po delta k, ćemo zvati grupna brzina. Jednaka u ovom najprostijem slučaju. Znači, kad imamo stanciju nazvom homogenu sredinu, izotropnu, bla, bla, bla. Tako, najjednostavnije. Znači, tu je omega jednako ck. Odnosno, c koren iz kx na kvadrat plus ky na kvadrat plus kc na kvadrat. Tako. Ajde sad da nađemo koliko je delta omega po delta kx. Čemu je to jedno? Znači, c prepisujemo. E sad, izvod od korenčeta. To je 1 kroz pola korenčeta, je li tako? Znači, pola od korenčeta. A onda izvod po kx-u pod korenom izraza. To je 2kx, je li tako? Jer ovdje figuriše samo, ovo ne zavisi od kx-a, znači ovo diferenciramo po kx-u samo, i to je onda 2kx, tako. I šta dobismo ovde, to je kx kroz k i još puta c. Tako. I očigledno da će i po y i po c biti isti izraz. Tako. Znači, dobit ćemo da je delta omega po delta k jednako c, pa ćemo ovde imati kx kroz k, kx, plus ky plus k ey plus kz plus k ez. Tako. E sad, to je znači šta u stvari? Ck, k, a to je, pošto je k kroz k, to je u stvari jedinični vektor, to je c puta n. Znači, šta je tu grupna brzina u ovom najjednostavnijem slučaju? Tu je, u stvari, ovaj fazna brzina u pravcu prostiranja talasa. Taj pravac je dat jediničnim vektorom n. To je to. Znači, u najjednostavnijem slučaju. Ali, kažem, to je zato što je ona jednačina data da nam je imam. I ta jednačina postoji samo kada je sredina kakva, ono, homogena, izotropna, stacionarna, ono... To, to. Molim? Da mi izvore talas. Dobro. Taj deo se kao podrazume. A šta ako je sredine nije takvog tipa? A vidjet ćemo, imat ćemo sredine koje nisu takvog tipa. E, imate sredinu koja nije takvog tipa, onda više omega nije takvog tipa.
jednostavna funkcija k, pa se onda ova grupna brzina može biti koji zna šta, možda drugačije. Pogledajte, ako posmatrate ovo recimo za elektromagnetne talase, koliki je intenzitet grupne brzine? Odavde vam, znači, hajde sad zapišemo ovo kako je veri grupno, odavde je intenzitet grupne brzine jednak C. A to je u stvari fazna brzina. Znači, tu je u stvari brzina, grupna brzina jednaka fazni brzini. Ali, u opštijem slučaju, kada to nije ispunjeno, grupna brzina može biti različita od fazne brzine. To može biti čak dotle, može to ići čak dotle da ta brzina, da ta grupna brzina nekim oblastima bude čak veća od brzine svetlosti. Može biti. Može biti i negativ. Može biti i ono nešto što je toliko glupo. Vrlo interesantno. Vidjet ćemo taj film. Ono da ide sve nešto u nekom čudnom pravcu, tako da je. Može. Postavit će se da može. Ali to što može, te, da tako kažem, anomalije, o njima ćemo pričati više, ispostavlja se da su te anomalije prvenstveno posledice okolnosti što je ovde u ovom razvoju smo išli samo do ovih najnižih članova. Znači, ajde da još jedan put, znači imamo da je omega od k, u stvari omega 0, plus v grupno, a ovo ću sada vektor da zapišem kao baš k minus k 0. I sada, ajmo da vidimo na što se svodi ovaj eksponencijalni član. Da vidimo, znači ovo, omega t minus k skalarna. To mogu da zapišem ovako, kao omega 0 plus omega g puta skalarna k minus omega g skalarna k 0 pa puta t minus k skalarna r. Tako. E sad, grupisat ću ove članove. Znači ovako da ih napišem, da je to u stvari omega 0 minus v grupno skalarno k 0 puta t. I šta će mi ostati? Još minus k skalarno r minus v grupno puta t. Samim time, ovaj izraz za f od t i r, to je znači, pogledajte, e na, ajde ovako da zapišem na i, omega t minus k skalarno r, će onda biti jednako e na i, omega 0 minus v grupno, skalarno k 0, t, i još puta e na
minus i k r minus v grupno t. Tako. I pogledajte, ovaj član je u stvari isti za sve članove u podintegralnoj funkciji. I onda, pošto je to jedna konstanta, mogu u stvari tu konstantu da iznesem ispred znaka integrala. Znači, to ću da pišem e na i omega nula minus v grupno skalarno k nula puta t. I sada ostavim ovaj integral d na treći k, a f od k e na minus i imat ću, izvinjam se ovdje ovako, k skalarno r minus v grupno t. Tako. I sad jedna interesantna mogućnost. Ovo ovdje nije ništa drugo, nego f u trenutku t jednako 0 i za r minus v grupno t. Kada biste umjesto r posmatrali, znači pri datom t, evo ovako nekako, ali bilo to ovo tako. Znači zamenite u ovaj izraz, stavite t jednako 0, gdje je ovo nema ga, stavite t jednako 0, znači nema ovog ovog člana. I umjesto r-a stavite r minus v grupno t. I dobit ćete ovakav izraz. Drugim rečima, ja mogu da kažem da je f od t r jednako f od 0 r minus v grupno t puta e na i omega 0 minus v grupno skalarno k 0 i to puta t. Pogledajte, šta bi ovo bilo? Znači, kako bih ja mogao, ako sam negdje u prostoru, u nekom trenutku t, da nađem kolika mi je vrednost tog ovakvog jednog talasa? Znači, pogledajte, znači, ta vrednost je praktično ista, domena fazni faktor, je ista kao u tački koja je ovo. Znači, ako ovo r, ova tačka bi bila r minus v grupno t. Jer ovaj vektor ovdje bi bio tako v grupno t. Znači, ovdje je unazad na v grupno t i znači kako je to izgledalo u trenutku t jednako 0. I pašte, to zavisi za svako r. Znači, kako izgleda taj talas u trenutku t? Znači, treba da vidim da smaknem prostor unazad za v grupno r i da vidim kako je taj talas izgledao u trenutku t je jednako 0. Pa ste strašno bitna interpretacija.
Znači, odem unazad u trenutak T jednako nula, kažem unazad, ali istovremeno se smaknem u prostoru za onoliko koliko je taj talas tom grupnom brzinom napredovao od trenutka nula do trenutka T. Znači, kao opet da imam jedan krutu ženu, kruti profil. I taj kruti profil šta radi? Pomera se čim? Krutom brzinom, ali nije baš da se samo pomera krutom brzinom, nego se još menjamo se fazni faktor. Menjamo se taj fazni faktor. E, ali šta će biti sa gustinom energije? Gustina energije je čemu proporcionalna? Čemu? Ali ne baš amplitudi, nego kvadratu amplitude. E sad, ako je nešto, tako da tako kažem, kompleksno, onda ne treba tražiti kvadrat, nego kvadrat od modula, je li tako? A kada uzmete kvadrat od modula, ode ovaj fazni faktor. A to vam znači u stvari da je f od tr brzinu kojom se prostire energija. Znači, V fazno, to je brzina kojom putuje faza, a VG, to je brzina kojom putuje energija. Uz, naravno, onu stalnu napomenu, šta ako su tome najprostije brzine, najprostije sredine, onda su šta? Te dve brzine jedne. Eto, tako možemo. E sada, kao ilustraciju, talasnog paketa, posmatrat ćemo jednu jednostavnu varijantu. Samo još, ovdje na jednu trenutku gdje sam iskoristio ni E ni B. Da. Zašto ovo važno? Za srednjih, je tako. U stvari važno za polje vektora E, polje vektora B, ali uopšte je situacija važna za bilo koju veličinu koja talas. Da. Znači, zato ovde nisam ništa, zato ovde ništa posebno, ali kažem, važi za bilo koju
veličinu. Specijalno znači i za E, i za B, itd., itd. Tako. Ajmo specijalnu varijantu. To je jedan od tipičnih i najprostijih primjera i jako značajan primjer. Talasni paket. Znači, uzet ćemo da je uzet ćemo jedan D primjer. Znači, da sve zavisi samo od KX. Znači, ravno talanski talas duži X osa. Tačnije, to su ravno talasi duži X osa. Neki želi su mora to znači, ravno talas duži x osa, sve zavisi samo od kranica. I onda uzet ćemo da ovo f od k, da je oblika recimo 2pi kroz delta k još puta neko n od f od. E sad, da li nam to treba 2pi, možda mi ne treba, ovdje je ono, če? Ne treba nam čak. 2pi, možete staviti ovdje da je 1, ništa, radit ćemo se 1. Mislim, taj faktor 2pi, on neće ništa da promeni. Mislim, u tipu zaključka i onoga što je bitno, taj faktor 2pi, možda stoji, možda ne stoji. Pošto. I sada, hajmo da vidimo kolika je ova funkcija f od 0, pa ćemo imati sada t minus, pisat ću prosto, ne. Izvinjam se, x minus vt. Je li ima neki primjer? Pita kolega zašto da je delta k. Šta? 1 sa delta k. Znači, 1 sa delta k oko tačke k 0. Drugim rečima, da je ovo fk je evo ovako, kada je k od k 0 plus delta k pola do k ovako. A 0 je inače. Amplituda koja se tu pojavlja, ništa se neće, ne bi promenilo ako bismo koristili jedinicu tog nebitno, ja mislim, krajnje linije. Ovo delta k, prosto vidjet ćete, neki način ako bismo integralili ovo, šta bismo dobili po k? Dobili bismo baš to f0, vidite. Jer ovu funkciju, znači, ovo f0 kroz delta k, kada integrirate po k, dobite f0. Eto, to je kao takav nekakav smisao. Ali ništa tu nije presudno. Znači, tu imamo sada
u skladu sa onime integral dk koji ide od minus do plus beskonačno, pa bismo imali ovo naše fk i puta ovo e na i pa bismo imali k puta x minus vt. Tako. Gdje sam ovdje, nisam pisao v drugo. To v je u stvari, da ne pišem malo puta. V je skraćena oznaka ovdje za v drugo. Ok. Čak ću ovako dozvukati. Ovo x minus vt označit ću sa x prim. Tako. E sad pogledajte, to što ovdje, ovo k je samo u ovim granicama, onda to znači da treba da integriramo od k min, 0 minus delta k pola, to k 0 plus delta k pola, ovo f 0 kroz delta k izaći napolje, i ono što treba da se integrali, to je e na i k x prim. Tako. To je dakle f 0 kroz delta k, a ovaj integral će biti e na i k x prim kroz i, izvinjam se, ima minus, je tako? To sam zaboravio, ima minus, e na minus i ovdje minus i x prim. Tako. A i ovdje u granicama od k 0 minus delta k pola do k 0 plus delta k pola. I sada šta je to? To je znači i x prim delta k f 0, a ovdje bismo imali n na minus i k 0 x prim i zatim minus i delta k pola x prim minus e na minus i k 0 x prim i sada bismo ovdje imali plus i delta k pola x prim. Tako. Iz ovoga bismo mogli da i f 0 x prim delta k izvučemo ovaj faktor e na minus i k 0 x prim, on je konstantan za oba. A ovo ovdje šta će biti? E na i puta nešto puta minus e na minus i, to je u stvari 2 i sin. I onda, kada taj i se pomnoži, znači ovdje bismo imali, od ovog faktora bismo imali minus 2 i sinus delta k pola x prim i onda ovo i i ovo ovdje, znači to bi nestalo i onda i ovo mogu da sklonim i onda bi dobio sinus delta k pola x prim i ovdje još dvojno. Ajde, to ću napisati dalje ovamo. Kako to možemo napisati? Možemo napisati ovako, kao f 0, pa sada da pišemo ovako, sinus delta k pola x prim, ili ja ovdje ću vratiti x prim, da je to x minus vt, a dole, pogledajte, uzet ću ovo delta k pola, znači ovu dvojku ću da slučem ispod delta k, i onda mi ostane da to množi ovo x minus vt.
I još sve to puta e na minus i k nula x prije. Tak. I što dobijem? Ovu ovdje funkciju, vidite ovo, sinus u kroz u, ta funkcija se označava sa sina c od u, to se zove kardinalni sinus. Ta funkcija se često pojavljuje u mnogim talasnim problemima, specijalno u optici, a javlja se i u ostalim granama fizike. Znači, dobijemo da taj profil ima oblik f0, kardinalni sinus od delta k pola x minus vt, i još puta ovo jedan fazni faktor e na minus i k0 x minus vt. Kako izgleda ova funkcija kardinalni sinus? Ovo sinus u kroz u. Znači, ako crtamo ovdje u, a ovdje crtamo sinus u, a to je isto što i sinus u kroz u. Kad u je jednako nula, znači sinus x kroz x, sinus u kroz u, kada u teži, kada i sežem nulu, to je, sećamo se, je, tako. Znači ta funkcija, ovdje ima vrednost 1. Tako nekako. Tako. A pogledajte, za velike vrednosti u, ona opada kao 1 kroz u. Tako. Znači, ona će ići nekako, evo ovako, no to neka funkcija 1 kroz u. I sada, ona će, evo tako nekako da ide. I simetrično na drugu stranu. E sad, ja tu nisam baš totalno već da to nacrtam, ali kažem, treba simetrično, znači ona je simetrična stvarna funkcija, znači sinus c od minus u, to je sinus od u, karna funkcija, i pogledajte, ona teži nulu. Kao nekakvu širinu te funkcije možemo uzeti, recimo, ovaj interval. Kada funkcija padne na nulu. Znači, u treba da bude nula. Tako? Sinus treba bude nula, a u treba bude pi pol. Znači, tada je vrednost 2 kroz pi. Tolika je vrednost. Kada je u jednako pi pol, ta vrednost je 2 kroz pi. Tu je vrednost nula, a tu, a u je tu pi pol. A to znači da u ovom ovdje intervalu to je otprilike reda pi. Zato što u ide po pi pola na obe strane. Tako. E sada,
Da li, međutim, kažemo po redu, ovo delta k pola puta ovo x' ajde kažemo. Dobro. To treba da bude onda što smo rekli reda da bude pi pola. A to bi onda bio neki interval delta x u kojem, znači, od nula do tog x, i to bi trebalo da bude pola od delta x, tako. Znači, to bismo mogli da kažemo da je delta k pola puta delta x pola, i to da je jednako pi pola. Odnosno da je delta k puta delta x jednako, šta je, 2 pi, je li tako? A ovo k... Možete? Je to pi ili 2 pi? Između dve nule tekućice, da ne treba nule, da ne treba nule da bude u pi. Jeste, u pi treba. Lupio sam, ali... Dobro. Znači, sada ovo treba da bude 4 pi. Izvinjam se. Znači, ovo treba pi da bude. Pi. I onda vi dobijate da je to delta k, delta x, nešto što je reda pi. Da li su biti 4 pi, da li ste, ja sam ocenio ovaj interval preko pi. Neki uzmu pa ga ocenje tako da ga oceni između pi pola i pi pola. I tada biste imali, u stvari, šta, da je delta k ovde jednako 2 pi. Znači, to je sve nešto reda pi. Znači, dolazite do sledećeg dela. Ovo delta k, to je znači nekakav interval u kojem je skoncentrisana, su skoncentrisani talasni vektor. A delta x, to je oblast u kojem je taj talas različit od nula. I onda vidite da je proizvod te dve oblasti reda konstanta neke, reda pi. To mi je na neki način varijanta relacija neodređenosti. Jer tamo, jer šta je k? Ono, kasnije ćete raditi da je k povezano sa impulsom. Tako. K je povezano sa impulsom. K je, impuls je jednak č, č k, tako. To je, ako se sećate, ono, makar te proljevih talasa i tako dalje. Znači, čemu bi bio delta p puta delta x, šta bi ovde smo imali, to bi bilo č delta k delta x, a to bi bilo č puta 2 pi, recimo. I to bi onda bilo čemu, u stvari jednako, pošto je č h kroz 2 pi, to bi trebalo bude jednako h. Plankova konstanta. U određenom smislu vi dolazite do na taj način do relacije neodređenosti. Vidjet ćete da je to stvari vrlo blisko do na neke detalje u matematičkom formalizmu, ali to je to. Znači, za slobodnu česticu vi ćete, koja ima definisan impuls, nju ćete morati da predstavite preko ravnog talasa i takvih stvari, a onda kad imate nekakvo ograničenje, to će biti ograničenje ovog tipa. I vidite da postoje, znači, da su te neodređenosti
između intervala u kojem je talasni vektor znatan i tamo gdje je sama funkcija znatna, da proizvod tih neodređenosti je konstantan. Ne može da bude, da budu i jedan i drugi koliko ih hoćete. Nego, ako bi talas bio ravan, delta i, to znači nema delta k, delta k je nula, onda delta x je beskonačan. Znači, talas nigde nije lokalizovan. Ako je talas ravan, ono ravan, monohromatski, tu nemate delta k, delta k je nula, a tu je onda delta x beskonačan. Ako imate sa druge strane, na drugu stranu idete, beskonačnu lokalizaciju, u tački šta bi se dobili, onda dobili bi se nešto što je ovamo da ima delta k, da ima potpuno bilo kako, ne imate nikakve ograničenja. Ono što je bitno, dakle, da na ovom primjeru mi vidimo da superpozicija ravnih monohromatskih talasa iz nekog malog intervala oko neke centralne vrednosti, mi možemo dobiti, i u principu i često dobijamo, takve profile koji su lokalizovani samo u nekom delu prostora. I obzirom da su lokalizovani u tom delu prostora, mi to zovemo talasnim paketom. I taj talasni paket, znači, je nešto što će se, u slučaju najdostatnijih sredina, širiti nekako, pokretati se nekako ovom grupnom brzinom, koji u slučaju najdostatnijih sredina, znači isto što i fazna brzina, i taj talasni paket će ići kroz prostor bez svoje deformacije. Ako u sredini ima nekakve disperzije, onda taj talas će trpjeti atenuaciju i trpjet će deformaciju. Ništa, tu ćemo sada stati i vidimo se u...